ja onako sam malo, mene, ako mogu da kažem, plaši, mislim. Malo je gruba reč, ali koliko je već Pokuševski u NBA? Četvrta sezona. Mnogo je to vremena. Pogledaj, Smajlagić je napravio jednu tešku odluku. Verovatno je mogao da ostane tamo da vileni i on. I zaista za sve parametre se jako brzo uklopio. I postao jedan od zaštitnih znakova Partizana. Pokuševski, ako se odluči na to, bit će mu mnogo teže. Šta bi mu ti posavetao, očinski, drugarski, menadžerski? Očinski da ostane tamo, kako zna i ume. Bojim se da njegov povratak će biti pun izazova. Ne zaboravi Zagorca, koji je bio na korak i potpisao ugovor, tako bilo, sa Memphisom, i jedno veliko razočarenje njegovo, pre svega, u to što nije uspeo. Dolazak, nije on okusio te 4 godine. Pazi, 4 godine si ti već tamo domaći. Dakle, nisi ti ni ušao u ono što si mogo da uđeš, a već ti nedostaje. A on će stvarno nedostajati. A ja nemam nikakvu ideju kako on može da se uklopi u evropsku košarku. Zaista nemam, jer je nikad nije ni igrao. On je iz Olimpijakosa. To znam, zašto je bio kao klinac tamo. Ali nije igrao seniorsku košarku na nivou bitnog igrača. Je li tako? Nego je nisu više mogu, ništa sa reprezentacijom, nije. Ne, ni na jednu, ja mislim da je na jedan dolazak, na jedan poziv došao, ranije stalno bilo ne da mu klub, ne da mu menadžer, ne da mu ovaj, ne da mu onaj, tako da ga nikad nisam ni upoznao kroz te selekcije. Ali 4 godine nešto znači i NBA klubovi se ne odriču nikoga koji je tamo 4 godine. I ja bih volao da on ostane, zato što bi onda značilo da postoji još neki projekat u kome oni vide njega. Ako ne, možda će se desiti da bude u Evropu. Gde, šta i kako, nemam baš nikakvu, te bi ga ja smestio, a da bude odgovarajuće ipak NBA igraču. Nemaš sad da odeš negde, nego treba u nešto ozbiljno, a ne znam ko bi bio voljan da se tim pozabavi. Ja da se vratim na Jovića, dakle, zaista mi je žao i nadam se da je to samo trenutno, tako je bilo i prošle godine, nakon onog oporavka od povrede, nije to ništa strašno za jednog igrača koji ima 20 godina, ali zaista sam se onako, pričetkivao sam da će dobiti šansu,